Malo sam naseo na prevaru koja je strance koštala na $1000. Evo na šta treba da pazite ovde na Tajlandu. Prva i najpoznatija prevara ta da je hram zatvoren ili da atrakcija ne radi. To se uglavnom završava tako da vas odvede na to neko bolje mesto, odnosno u neku bolju prodavnicu, po boljim cenama, gde vas kasnije pritiskaju da kupite nešto što verovatno nikad ne biste kupili ili da kupite nešto po veoma visokoj ceni. Druga veoma česta prevara ovde je iznajmljivanje automobila ili skutera. Iznajmljivači veoma često traže vas pasoš kao depozit i kasnije kad vi vratite to vozilo natrag, oni smisle da je to vozilo negde ogrebano ili oštećeno i za to traže veoma visoku nadoknadu, ali vas ocenjuju time što je pasoš kod njih. Tako da nikad nemoj da dajete pasoš, uvek dajte sliku pasoša ili kopiju dokumenta. Nikad nemoj da dajete originalan pasoš. Treća je precenjivanje taksista, odnosno taksista koji ne želi da uključi taksimetar ili ga uopšte nema. Uvek insistirajte na tome da cenu dogovorite unapred ili, u mom slučaju, ja vam stvarno preporučujem koristite aplikacije koje se zovu Bolt ili Grab. Bolt, po meni bolje, jer uvek unapred znate koja je stvarna cena koju ćete da platite. I uvek imate u svakom momentu gde se to vozilo nalazi i još koliko imate da stignete do toga, tako da nema da vas zavlači ide levo ili desno po ulice, nego tačno određena cena koja je na aplikaciji. Četvrta je iznajmljivanje stanova koji sam skoro lično osetio na svojoj koži pre nego da iznajmim ovaj stan koji sam iznajmio trenutno. To je da se na oglasima javljaju neki ljudi koji postavljaju slike i oglase stanova koji ili uopšte ne postoje ili uopšte nisu njihovi i traže avansnu uplatu za 2 meseca. Tako da kad budete iznajmljivali stan na duže, uvek budite sigurni da je to stvarni agent i uvek idite da se lično uverite pre nego što pošaljete bilo kakav novac ili avansnu uplatu. Peta je cenkanje na marketima i sa uličnim prodavcima, zato što se cena za turiste i za strance kreće 2 do 3 puta više nego za lokalno stanovništvo. Ne kažem da je to loše, ali nije loše da se zna, tako da uvek pokušajte da oborite cenu. Vrlo često ćete od neke cene koja je 100 bata da se spustite na cenu koja je prihvatljivih 60. Šesta su razne varijante prijateljskog pristupa, gde vam neko nudi drogu, kocku ili neke ilegalne aktivnosti, a nakon toga vas ocenjuje ili prijavljuje policiji, koja je ista deo te šeme. Ovo je opasnija varijanta prevara i stvarno vas savjetujem da bilo kakvu aktivnost tog tipa obrišete, da se sklonite, da pobegnete glavom bez obzira. Kida vela. Moj generalni savjet je da budete ljubazni, ali i oprezni. Nikad nemoj da donosite neke odluke brzopleto i uvek se trudite da imate neki rezervni, odnosno backup plan ako nešto se dešava čudno oko vas. Ako i vi imate iskustvo sa nekom prevarom koju ste doživjeli ili koju ste čuli, molim vas napišite u komentarima kako bi zaštitili i druge osobe oko nas. Zapratite Piroćanca i vidimo se u narednom videu. Što kažu Tajlanđani, hakun ha!